Ćao ljudi i dobrodošli nazad na moj kanal. Ja sam napravio pauzu od kulturno-umetničkog programa. I've been here all day making costumes for you when you were down the road eating. Stop eating, that's why you're fat. You are uneducated mess. Quit drinking. I odlučio da snimim jedan video za vas. Nije me mnogo dugo bilo. Za današnji video ću da pričam o knjigama koje sam kupio za vreme karantina. Da li se sećamo karantina? Da li se sećamo tog perioda kada smo bili zarobljeni u kući i onda smo posle svi izašli bez maski? Ako se sećamo, super. Ok, počet ću od prve knjige. Inače, nemam uopšte odvojene knjige. Neke od njih su ovde sve na policama. Jedno sam odvojio zato što sam je video tamo, pa, a ne bih da ustajem, mrzi me. Tako da, jedno je baš prvo i na spisku, a to je Lenny od Maxa Portera. Ja sam ovu knjigu spomenuo u svom dramatičnom videu Svi moji neuspesi. Da, krenuo sam da čitam i stao sam na 29. stranici i tu sam ostao. Baš mi se početak nije svidao. Baš mi je nekako bilo jezivo da je čitam. Ne mogu kažem da mi je žao zato što sam je uzeo jer je vizualno lepa, ali nije ostavila pozitivan prvi utisak. Generalno ne bih ni znao kako da opišem ovu knjigu. Neki gradić ima nekoliko likova. Neka smrt ili neko telo koje je mrtvo je jedan od naratora i nekako je cijela atmosfera vuj i nerealna. Tako da to je jedino što znam u ovoj knjizi. Sljedeća knjiga je na jednoj ogromnoj gomili knjiga koju sada moram da pomeram. Vizualno ću da vam pokažem. Prva tura. Druga tura. I evo je. To je Middlesex od Jeffrey'a Eugenidisa. I čuo se voz. Ćao! Srećan put! Da, čućete verovatno zvuke grada. Ovo je definitivno moj vintage video, baš sa početka kada sam došao otvoren prozor dok sam snimao. Ali ljudi, mnogo je vrućina. Middlesex je u skorije vrijeme bio onako jako kritikovan, baš zbog svog predstavljanja interseksualnih osoba. Ja sam nedavno krenuo da gledam jednu gospođu iz Britanije, poreklo mi je iz Jamajke, ali zove se Lady Colin Campbell, ko gleda kanale kao što su Ryan, ali RXAN, i kanale slične njima. Verovatno je vidio Lady Colin Campbell dok je bilo u nekim realitima. Are you sure? Do I look as if I'm not sure? Igrom slučaja, ti kanali prave i razne edite za Dance Moms, koje sam pokazao na početku. U svakom slučaju, ona je interseksualna, to jest do određenog perioda u svom životu je bila odgajana kao dečak, dok kasnije nisu shvatili da generalno njena prosto biološka konstitucija više odgovara devojčicama. Ne želim nikoga da uvredim, to mi zaista nije cilj, ne želim da budem J.K. Rowling, ali ona je kasnije krenula da živi svoj život kao žena i ona je posle se udala za nekog lorda i ona je sad to sada lady, jel te? Mada je bilo u braku s njim samo 9 meseci, a fenomenalno je, znači fenomenalno je. Ima svoj YouTube kanal i snima sa nekim likom koji je kao navodno princ iz Hrvatske. Okej. U svakom slučaju, da, jako elokventna žena. Gledajte njen ovaj kanal. Čak i je izdala skoro i knjigu o Meghan Markle, gde onako nju baš onako prosula je fekalije po njoj. I da, i ona je pričala o svom interseksualnom iskustvu. Tako da, zanimalo bi me da vidim kako bi se ova knjiga uporedila sa nečim realnim iskustvom, zato što baš i nije najbolje predstavljeno.
ali ne mogu da sudim. U trenutku kada sam kupio ovu knjigu, nisam znao za to, tako da volio bih da sam napravio neku bolje informisaniju odluku. Zdravo ljudi, Petar iz budućnosti. Samo bih želao sa vama da podijelim neke stvari s obzirom da pričam o tome u ovom videu. Moja drugarica Jelena je jedna od osnivača brenda Grow, Grow With Us. Oni su napravili neku kampanju sa njihovim majicama gde pričaju o mentalnom zdravlju i LGBTQ ljudima kroz svoje dizajne. Tako da bilo bi zaista lepo kada biste otišli na njihov profil, ovdje je njihov Instagram profil, i pogledali šta oni imaju. Cilj im nije da zarade novac, bukvalno zarađuju samo 100 dinara po majici. Cilj im je više da rašire svest o svemu. Tako da je jedna jako zanimljiva stvar, dizajni su jako lepi. Tako da idite na njihov profil i vidite i nađete nešto što vam se sviđa, a sigurno ima nekih stvari koje biste našli, koje bi vam odgovarale. Pomozite jednom malom biznisu da poraste. Sljedeća knjiga je neizbrisiva. Šta je neizbrisiva? Šta je neizbrisiva? Šta je neizbrisiva? Šta je neizbrisiva? Aha, neizbrisiva. Našla sam je. Neizbrisiva i obrisi svetlosti od Aleksandre Braken. Ovo je druga i treća knjiga u serijalu Najmračni umovi. Kupio sam ovaj serijal zato što je ovo generalno kultni distopijski serijal. Ja ga nisam čitao, ali sam kupio ceo serijal da bih mogao ono sve odjednom da pročitam. Generalno u ovom svetu, koliko znam, desila se neka apokaliptična situacija. I ljudi su krenuli da se rađaju sa nekim posebnim supermoćima, nešto slično kao X-Men, rekao bih da je tako. Izašao je film Najmračni umovi, skoro nije bio baš najbolje prihvaćen. Knjige generalno jesu, makar na BookTube-u pre tipa 5-6 godina. Sećam ih se još iz tog perioda. Tako da, zanima me da vidim kako će ovaj serijal da deluje, tako da sam kupio ove knjige na akciji iz Public Practicuma. Da, sve ove knjige su inače na akciji i za vrijeme karantina je sve onako bilo jeftino, pa sam onda zato iskupovao gomilu knjiga i došao sam u situaciju kada sam se vraćao za Niš iz Ćuprije, pošto sam tamo bio za vrijeme karantina kod mojih. Ja sam imao cijelu jednu torbu samo za knjige, cijelu jednu ogromnu torbu. Inače, Champion torba, tako da ja sam imao Champion stvari pre nego što su bile aktualne. Tako da, ako je neko hipster, onda sam to ja. Raspala se. Ali, da, ja sam imao Champion pre nego što je bilo popularno. E, sljedeće je nešto što je, ja mislim, jako zabavno. A to je kultni serijal koji ja, moram da priznam, još uvijek nisam pročitao, a to je Družina Prstenova, Dve kule i Povratak kralja iz serijala Gospodar Prstenova. Ja sam ove knjige zajedno sa Silmarillionom izbacio na svoj Instagram. Međutim, ja sam u skorije vrijeme krenuo da radim neke slike i odlučio da napravim Bookstagram, tako da sve informacije o tome saznaćete u možda sljedećem videu ili tako nešto. Zato što još uvijek se vežbam i pokušavam nešto da napravim, da je vizualno lepo. Čak sam i kupio Hammer Paper da imam bijelu pozadinu i da imitiram profiliju. Gospodar Prstenova serijal možete se nađe i na mom Bookstagram profilu. Ne moram da pričam o Gospodaru Prstenova, svi znate što je Gospodar Prstenova. Ja sam možda jedina osoba koja ne zna što je Gospodar Prstenova, tako da možda ću da saznam u skorije vrijeme. I mislim da je ovo završetak knjiga od Public Practicuma. Mislim da sam samo ove kupio.
a to je Muza noćnih mora od Leni Taylor. Leni Taylor je autorka Ćerke magije, koja je također jedna kultna knjiga u književnosti za mlade. I također je napisala prvu knjigu u ovoj duologiji, a to je Neznani sanjar. Ljudi, gledajte kako je lijepo. Sljedeće knjige su bile na akciji Dividusa i na Dividusu sam kupio dosta stvari. Počet ću prvo od trilogije Catherine Arden, a to je Medved i Slavuj kao prva knjiga. Mislim da ovo druga knjiga, Devojka u kuli, i treća knjiga, Veštičina zima. Ovo je relativno skoro krenulo da bude aktualno. Znam da su ove knjige inspirisane ruskim folklorom i uzbuđen sam da čitam. Jedina zamjerka koja bi bila, a realno kada pričamo o književnosti, mislim da ovo velika zamjerka, a to je font koji se koristio u knjizi. Kažu kada čitate da uglavnom fontovi kao što su Times New Roman su najbolji zato što imaju one stvarčice na kraju, pa onda se nekako povezuje sa sljedećim slovom. A za nekoga koji je dislaksičan kao ja, bi mi stvarno značilo da imam neki font koji bi bio lagan za čitanje. Ruski folklor zvuči fenomenalno i sve te neke magične stvari zvuče jako lepo. Tako da sam zato kupio ove knjige od Dividusa. Od Dividusa sam kupio Monstrumesu od Marjorie Lu i Sane Takeda. Ovo je treći tom. Znači, prvi tom je Buđenje, drugi tom je Krv i treći tom je Utočište. Razlog zašto sam kupio ove stripove je generalno grafika. Grafika je prelepa. Prepuna detalja, prepuna boja, prosto, mislim, ljudi, da vi vidite ovo. Gledajte kako je ovo prelepo. Znači, ovo je prelepo. Toliko je očigledno vremena i truda uloženo u ovo da sam prezadovoljen. I plus, generalno, kvalitet je odličan. Obratite pažnju na Dividus. Dobri su, sem lošeg fonta. Sljedeće dve knjige, sljedeće četiri knjige su bile na akciji Vulkana, gdje su oni sve tinejdžerske, kako ih oni nazivaju, odnosno knjige književnosti za mlade, stavili na akciju, mada su ovo generalno dečje knjige, a to su četvrti i peti deo Percya Jacksona, znači to je Bitka za Lavirint, Posljednji bog Olimpa, i ovo je upotpunilo moju kolekciju, i sad imam sve pet knjige Percya Jacksona. Ako ne znate, Percy Jackson je polubog i on odlazi u kamp sa polubogove i shvata da mu je Zeus otac. I imam drugaricu koja obožava Percy Jacksona. Imam toliku želju da čitam njegove knjige. I ako sećate mog izazova za Goodreads nagrade, bit će to u jednom od sljedećih videa, na kraju videa ću da pričam o još jednoj knjizi jer sam je pročitao. Jedan od zadataka mi je bio da čitam neku knjigu od Rick Riordana, međutim, pošto, ne znam, mislim, četvrta knjiga u serijalu, ja sam odlučio da čitam treću knjigu u serijalu Percy Jackson, a to je Titanova kletva. Generalno je mala, tako da mislim neće bude toliko teško. Sljedeća knjiga je Nepremostiva blizina, koja mi je tamo. Neću da ustajem, ne mogu. Prvo zato što sam se ukočio, zato što sedim u turskom sedu ovde. A drugo, stvarno me mrasi, radio sam danas. Evo je, Nepremostiva blizina. Da, pročitao sam ovu knjigu, pričao sam ponovo u mom videu svi moji neuspesi. Nije mi se svidjela, dao sam i dve zvezdice i samo iz kurtoazije, zato što mi se film svidio. Knjigu sam maltene pola preskočio, apsolutno nisam imao nikakvu želju da čitam. Nisu mi se svidjeli likovi, iritirali su mi, su bili glupi, a pokušavali su da budu pametni, tako da, girl, bye. Sljedeća knjiga je od mog idola, a to je Bakarna rukavica. Inače, prvu knjigu u ovom serijalu
ću da spomenem u bukvalu koji ide posle ovoga. To je za knjige koje sam kupio još pre karantina. Ali, Bakarna rukavica je od Cassandra Clare i Holly Black. Vi znate da ja obožavam i Cassandra Clare i Holly Black i da sam onako da fanboyujem za njima, tako da kupio sam ovo jer je bilo na akciji. Da li mislim da će ovaj serijal da mi se sviđa zato što je dečji serijal? Možda ne, ali daću sve od sebe, zato što mislim da mogu zanimljivu priču njihove da smisle, bez obzira što im je publika mlađa, mada ja nisam mlađi. A u ovom serijalu je glavni lik dečak koji odlazi u magičnu školu. Da li zvuči poznato? Ako Cassandra Clare do sada nije optuživana da je kopirala Harry Pottera, a jeste, ali nema veze, mi nju obožavamo, sada je posebno volimo više od J.K. Rowling, onda je ovo definitivno trenutak da onako malo sumnjamo da li je nju imitirala. Inače, video o J.K. Rowling sam već snimio i o mnogim drugim kontroverznim piscima na mojim policama, ali onda se desio cijeli skandal sa Shane Dawsonom na YouTube-u i imam njegovu knjigu na policama. Tako da možda ću da ponovo snimim taj video i da ga onako bolje prezentujem, jer mislim da tu ima dosta da se priča, jer sam pričao o svim kontroverznim piscima na mojim policama. A mislim, ako je neki trenutak idealan za ovaj razgovor, onda je to definitivno ovaj, pogotovo sada zato što se onako malo strasti spustila. E sad idemo malo kao neku ozbiljniju situaciju. Još samo kad bi ja našao tu ozbiljniju situaciju. Gde mi je ozbiljnija situacija? Evo je. Sljedeća knjiga je Sveta noć od Tahara Benjeluna. Ovo je, ja mislim, druga knjiga u serijalu, a prva knjiga je... A prva knjiga je Dete od peska. Ovo su generalno, rekao bih da su ovo više neke novele. Da, ovo sam već kupio i ovo sam isholovao. Ali da, ovo bih više rekao da su neke novele, zato što su jako kratke. Oni imaju manje od 200 stranica. I zanimljiva je tema. Generalno radi se o devojčici koja je odgajena kao dečak, slično kao Middlesex, samo što ovdje je, mislim, bilo više zbog prestiža. Nešto kao Virgine ili Virginije u Crnoj Gori, mada mislim da to bilo i kod nas. Generalno nekome da se da nasledstvo kuća i manje i šta god. Jako me zanima da vidim kakve su ove knjige. Volio bih da ih čitam u nekom skorijem periodu, s obzirom da su kratke. Mislim da bi bilo onako baš prijatno da ih čitam. E, sljedeće knjige su ponovo nešto što sam možda zažalio što sam kupio, ali ne želim to nikada da kažem za knjige, tako da ne želim da me shvatite pogrešno. A to je serijal Medici. Prvo mi je žao zato što sam kupio ovaj serijal, zato što odmah nakon što sam ga kupio na jednoj akciji, bilo je na drugoj akciji gdje je bilo mnogo manje para. Prva knjiga koja se zove U ime porodice, druga knjiga koja se zove U ime vladara, treća knjiga koja se zove U ime kraljice i četvrta knjiga koja se zove Propast jedne porodice. Ja obožavam renesansu, ja obožavam taj period, ja sam jako zainteresovan da učim o Medičijevima, da učim o Borđijama, da učim o svim tim nekim intrigama koje su se dešavale ne samo u Firenci, da se kažemo Florenci. Ne samo u Firenci, nego generalno u cijelom tom periodu, u tom cijelom istorijskom periodu. Gledao sam dosta o Katarini Medici. Katarini de Medici? Ili Katarini Bourbon, ja mislim. Da li se ona udala za Bourbone? Ili za neke druge kraljeve u Francuskoj? Nebitno. Znam dosta o njima, međutim ja sam krenuo da čitam ovu knjigu i ne mogu da vam kažem koliko je naporno da se čita ova knjiga, znači na 45. sam stranici. Toliko je loše napisana, toliko kao pokušava da ubaci dosta stvari u jednu priču, a generalno nebitne stvari priča. Ovaj autor koji se zove Mateo
struku. Po njegovim knjigama je snimljena neka serija za koju ja nisam upućen. Pokušavaju 200 godina da stave u 4 knjige, što jeste možda problem ovih knjiga, ali daću joj šansu, čitaću je dalje. Kupio sam ostatak serijala, nisam malo platio, mogu sam malo da platim, pa bi me manje bolelo. Ali, nadam se da će ovo da bude zanimljivije. Dvoje mogu da čuvaju tajnu. Ljudi, gledajte ovo što sija. Dvoje mogu da čuvaju tajnu ako je neko od njih mrtav. Ovo je Karen M. McManus. Da, zapamtio sam joj ime konačno. U mojim starim videima nikad nisam mogao da zapamtim. Ja sam pročitao ovu knjigu već. Ovo je takođe kao neki teenage thriller. Definitivno je slabiji od Neko od nas laže. Skoro je izašao na engleskom Neko od nas je sledeći nastavak Neko od nas laže. I Neko od nas laže mi se definitivno svidelo, mi se dao 5 zvezdica. Ovo sam dao 3, ali sam kupio baš zato što sam je čitao, pa kao, ajde, ako sam je već pročitao, volio bih i da je posjedujem. Da li bih vam ovo preporučio? Preporučio bih vam ovo možda ako biste čitali nešto od Karen M. McManus. Verovatno bih vam rekao da možda prvo ovo da čitate, pa onda da čitate ovu drugu knjigu, zato što bi sigurno išla veća gradacija. Ovo bi vam bilo možda okej, pa bi vam se Neko od nas laže više svidelo, makar po mom nekom ugusu, ako volite isto što i ja. Brat i sestra odlaze kod njihove bake, tetke, da ih, da se ono stara o njima, zato što je njihova majka, koja je glumica, doživjela neku saobraćajnu nesreću, onako što je bila na nekim drogama. I onda ih ona čuva, odlaze u neki grad gde su pre, ne znam, tipa 20 godina neke dvojčice nestale i pronađene ubijene i sada se nešto ponovo tako slično dešava i oni pokušavaju da otkriju istinu. Mislim da je upravo knjiga koju sam opisao o čemu se radi. Sljedeća knjiga je Princeza od pepela od Lore Sebastian. Ja ne znam šta se ovde radi, ja sam samo video fantastiku književnosti za mlade i rekao sam da može staviti u korpu odmah sada. Čuo sam neke stvari o ovih knjizi, ovo je bila jedna od onih knjiga koja je, mislim, na početku onako bila ishajpovana, bila onako malo pogurana na Goodreadsu i generalno na BookTube-u. I onda je samo jednom stalo zato što učila da mi je dovoljno dobro. Ali ovo je nešto što bi mi definitivno leglo. Ja volim intrige na dvoru, ja volim magiju, ja volim ove stvari. Ja obožavam Holog princa, obožavam Holly Black, obožavam Cassandru Clare. Verujem da bi mi se ovo svidjelo. Da, ovo je očigledno bila neka akcija YA Vulkana, jer sam kupio i Srp od Nila Schustermana. Nil Schusterman je apsolutno cenjen pisac. Generalno, znam da ga mnogi obožavaju, cene, veruju njegovim knjigama i u ovoj knjizi medicina je toliko napredovala u budućnosti gde ljudi prosto ne mogu da umru u prirodnom smrću, pa onda dolaze srpovi, odnosno smrt, ljudi koji se dresiraju, ne dresiraju, uče da budu srp, da budu smrt zapravo i da onako pokupljaju ljude. A to je ovo što znam u toj knjizi. Znam da Perus Project obožava ovaj serijal i obožava Nila Schustermana. Njoj verujem. Zanimljivo čudo, u mnogim slučajima nam se poklapaju ukusi, tako da sam zato kupio ovu knjigu. Kao da je bilo još knjiga? Imam na spisku Tihi pacijent, mada mislim da mi je ovo za neki drugi book haul. Ako jeste, sklonit ću ovo iz videa, ali da, Tihi pacijent je bila jedna knjiga koju sam kupio zbog Goodreads nagrada i 2019. ovo je bila pobednička knjiga za trilere. Ja sam ovu knjigu pročitao i generalnu recenziju o njoj i o tome što se radi u njoj možete da vidite sigurno u nekom skorijem periodu. Ubacit ću u nekom od videa. To je to, nadam se da vam se svidio ovaj video, nadam se da ste uživali. Ovo su knjige koje nisam ishaulovao dugo, generalno sam prestao sa haulovima i sa wrap-upovima. Odlučio sam ovo da uradim iz nekoliko razloga.
primetio sam da ovi videi po minutaži su mnogo bolji od mnogih drugih videa, da su ovo najgledaniji videi, da su wrap-upovi najgledaniji po broju pregleda, ovi po broju minuta, u prosječnom broju minuta koje se vi zadržite, tako da sam hteo nešto da snimim što znam da vi volite i zaista se nadam da ste uživali, jer ja sam uživao dok sam snimao, nisam očekivao da ću da ovoliko uživam i nisam se mnogo ni pripremio, izvinite ukoliko vam nešto nisam objasnio dobro, ali samo sam hteo da sednem i malo da se zabavim i malo da ismejem J.K. Rowling i malo da pričam o nekim stvarima. Tako da, meni je bilo jako zabavno i volio bih da jeste i vama. Pišite mi u komentarima šta ste vi kupili za vreme karantina, znam da je bilo dosta akcija i da li ste vi čitali neku od ovih knjiga koje sam ja kupio. To bih volio da znam. Ukoliko vam se svidao ovaj video, možete da ga lajkujete i ukoliko vam se ja svidao, možete da subscribe-ujete na moj kanal. Takođe, možete da pogledate bilo koje od mojih drugih videa dok ne izbacim sledeći, jer sigurno neću 300 godina da izbacim sledeći video. I do tada, ćao!